Svima ljudi, moje ime je Nikola Gaming i danas ćemo uraditi jedan jako kratak vlog, obaveštajni klip. Znači, zašto nije bilo klipova, znači ljudi nisam imao volje, nisam znao šta da snimam. Da ako pitate zašto crno, zato što sam stavio samo crno plezano, mrzalo mi da radim moj facecam, tako da izvinite. Znači nisam mogao, nisam znao šta da snimam, nisam ništa ni igrao u zadnje vrijeme, što još, da, škola sad, ja sad idem ujutro, ali kad dođem u školu uradim domaći, tako da poslije spavati, kad dođem u školu ja odmah odspavam jedno sat, dva. Nemam jednostavno snage da snimam. Kad dođem u školu probam nešto da snimam, ali onda kad dođem da izbacim epizodu, nešto se zezne, onda izgubim tu neku volju, tako da. Šta još? Pa. Da, ljudi, još malo ćemo raditi. Ne room tour, nego malo da vidite moj kompjuter i to kako izgleda. U stvari da, radit ću room tour. Ono je SDS jedna soba, ali ipak radit ćemo room tour. Pa ljudi, ako vam se svidio klip, obavezno nastavite like, share, subscribe, mi se vidimo sljedećeg puta. Pozdrav!